Ruško. Benita, Brajković. Ruškani. Ne poražen. Pa kaj je gazda Benito za Ruško? E, Ruško, vidjeli smo tamo što je, ali još nije se dokazao. Ja sam ne u njemu vidio, ali tek će se vidjeti što je. Ali ja još ne znam što je, ali ja mislim da je blizu Zlatonje, možda nije, ali će biti u svojoj kategoriji, ja mislim. Nagodno na titulu, a? Nagodno, ako možda. Ne bježiš nijotko? Nijotko, i držimo, već sam ja njega testirao, tek smo ga upoznali. Njegovi trenic, koliko može, njegova budalešina, njegova dobrota, znači miran je pojanje, može malo djetne vode. Posebno ima narav, ne da se goni sa zada, znači moraš ispred njega ići, to je naučeno. To su pazni teren, njegov zna se vrata i potomak. Vidimo smo tamo pa trener. Dobar. Ali gazda radi oko bikova. Tu. Malo smo ga mi izgleda. Pa nepoznato malo kad dođe. Tek i on se oslobodio što se tiče nas. Pa smo ga tek kupili, pred borbu smo ga vratili tamo zato što nije naučio na nas. Išao je ponovo nazad gdje otelje gdje odrastao pred pripreme pred vitez. Evo još se upoznajemo, već je naučio na nas, već trening idu kako treba, Gogi to već naučio. Može s njim kako će Gogi upravlja, Gogi to se naučio tu. A Ženeće kad je pita jabukava sve. Pazi se, ovo je to je što stiče. A, gledaj. Hrane, čistoće, možda ja u malo pomožem nekad, vrlo malo. Koji, Gorane, je ovaj dole, Zlatina, koji više? Volim je obojit. Pa mora biti jedan malo. Benita smo ovo. Jel? A, malo Gorija spivava kokura, a Gorija odrađiva svoje poslove vrtine. Gdje ste vi? Ne bi ga promijenio za državu, to ne. Znači, da njega nema. Nema bez dobrog radnika, nema biku. Sviđa spreme, to ne bi bilo ni blizu da mi Bogi načinu. Ja mi odosmo od ženice. Čuješ ti mene? Čućemo se kada ovo završimo snimanje. Nema šta, Ivan. Čistoća, sve. Gazda Benito radi. Sređiva, volja. Ruško, neporažen. Šta imaš ovdje gore, još sam krav, jel? Krave sve napaši, ali brzo će se ovo tuštali, ima oko 40 komada možda. Dobro, to imam se sad snim. Krava jedna sad, samo krav. Puškani. Ja ti imtiš ovu kravu jedna. Ruško. Ruško. Ne poražen, Benito.